bien. Možeš svašta. Koji je danas datum? Ma danas je 20, jel? 20. Znači juče je avion letao u 10 časova, preletao pčelinjak i evo šta je, posljedica toga. Sva izletnica strada. Jesi gledao one tamo u Ribarsku? Nisam. Ma nego šta su? Možeš i taj vezati. Ja, meni je za dva na jedan nastava. Meni treba, ne, sad ja moram vući u sat i osnovan nastava, kad svega ja auto moram mnogo. Krenite se vam, doktore. Tako da i vas ti. Da, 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 da. Kao svedok. Jeste. Koja je jača dobila, više pokušati koja je slabija, manja lešo.